tražiš kvalitetan bicikl, električni romobil ili ti treba nešto od sportske opreme, Garmin satovi ili Salomon patike, posjeti M-Bike Shop, najveći outdoor shop u BiH. Čim si tragao na stola i je bez traga, ja sam pakao, ti si trebao vraga. Lagana, da nema mana, a ja dugo za ljubav nema melana. Sa čim si tragao na stola i je bez traga, ja sam pakao, ti si trebao vraga. Lagana, da nema mana, a ja dugo za ljubav nema melana. Moj si favorit, to i to i to, tebi sve se oprašta. Volim te ali, samo smanji, bar malo doživljaj. Ti si favorit, to i to i to, nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žalo, kad ljubav oteraš. Lomom, lomom, nek voda dođe pravi lomom. Lomom, nešto mi kaže da si zlo, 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 zlo. A ja bi opet samo s tobom, s tobom. Lomom, lomom, nek voda dođe pravi lomom. Lomom, nešto mi kaže da si zlo, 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 zlo. A ja bi opet samo s tobom, s tobom. A muči me pitanje, o da li bi me volila i da nemam keš. Volim ga luha da živi leš. Zbog tebe, noće sve na me. A muči me pitanje, o da li bi me volila i da nemam keš. Volim ga luha da živi leš. Zbog tebe, noće sve na me. A ja bi samo da te oči pamtim. Makar si ma mora u karantin. A ja bi samo da te oči pamtim. Makar si ma mora u karantin. A ja bi samo da te oči pamtim. Makar si ma mora u karantin. A ja bi samo da te oči pamtim. Makar si mamo ruke. Ma džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli. Ma džaba skopa kosko, prebile apartmani. Džaba sve to, kad ja nisam tvoj. Ma džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli. Ma džaba skopa kosko, prebile apartmani. Džaba sve to, kad ja nisam tvoj. Lega, lega, lega ome, da nikad pored njega neće biti neka druga. Laga, laga, laga me, da zauvek će put na samom dočekati jutro. Laga, laga... Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Evo mape, gdje idemo, šta idemo, kako idemo, pa hajde da idemo. Šalim se, naravno, ekipa, idemo sad, pošto smo natovarili ove dvije robe. Imamo još jednu da natovarimo. Znači, tri utovara i jedan istovar imamo sutra u Ljubljani. Ali sad idemo da tovarimo ovu robu na ovu robu što imamo, pa tovarimo gore na ovu robu. Odmah sam rekao svojima u firmi da ništa ne odgovaram ja ako se šta ošteti ili ne do Bog, ako se šta prevrni. Ne želim da odgovaram jer čim se tovari roba na robu, uvijek neki belaj mora biti. Ali, o tom u nastavku videa. Kažu ljudi, slobodno kaže, zatvori i haj kući kaže. Znao sam ja, ba ekipa draga, da od ovog neće biti ništa. Evo pokazao sam vam palete koje sam trebao da tovarim. Da je to malo ova roba koja je čvrsta dole, nego dole je stretch folija u dva reda, to će se rasu dok... Ne možete mi džaba to ekipa i da stegnete, to će se rasut. 37 stepeni u Mađarskoj, zamislite koliko je pod ceradom. I sad 1, 2, 3, 4 uvale, katastrofa, katastrofa. Ja sam znao da će biti lako, ali eto, hajde, došao sam da ispoštujem ove svoje i evo čekam da vidim šta će reći, vidim šta će mi sad reći, evo čovjek dolazi znamo. My boss will be right to your boss something, okay? Ja, yeah, okay, no problem. Just wait a little bit. Ja. Yeah. I tell them we're not loading top of the other things. Ja. Yeah. Okay, no problem, thank you. Okay, thank you. Eto vidite. Nećemo kada tovarimo ništa na robu. Sačekaj malo. Rekao sam kao svom šefu da napiše nešto tvom šefu.
Ali nije do mog šefa, nego je do ljudi koji su naručili ovu robu. Do ljudi koji su... A šta ovo, jarane, ne radi ni klima. Do ljudi koji su naručili robu. Nisam upalio klimu. I evo sad ćemo malo ovdje sačekati. Vruće, vruće, evo, već se počeo zbaviti. Jutro sam se tuširao, ali... Možda opet ih tjednu na tovar, ko će znat, vidjet ćemo ovo. Hajde, neću ništa više onaj pričati. Da vidimo šta će desiti, pa ću vam se javiti. Eto, pošteno, javljam vam se. Samo da vam kažem da čekam sat vremena i 7 minuta. Sat vremena i 7 minuta, još nisam počeo tovariti. Ne znam hoće li tovariti ili neće, nemam pojma. Vamo sam dobio da vi svoju informaciju da će tovarti, ali ovi ovdje kažu da neće tovarti. Pa evo nešto vijeće i vidjet ćemo će li tovarti ili neće. Nema ništa ekipa od utovara, jer neće ljudi da tovare, jer kaže ako natovarimo i ako se nešto ošteti, izlaze napolje, jesu je muhe do sada. Jer kažu ljudi ako natovare oni robu i ako se nešto ošteti, oni će biti odgovorni za to i zato ljudi neće da tovare robu. Gledaj, gdje će morao negdje stati. Šta je ovo vama? Skrenite levo u kružnom toku saobraćaja. Skrenite na drugom skretanju. Skrenite na drugom skretanju. Zabavno saobraćaj, 3,5 tone. Da se okrene vamo, da stane. Skrenite levo u kružno, skrenite na drugom skretanju. Nakon 400 metara, skrenite levo.
možete da vjerujete, ekipa, Boga mi šta se dešava, e. Sad sam opet išao tamo u firmu, ko rekao neko da će on to preložiti, rekao im neko. I ja odim tamo, ljudi kao, pa boma, momaka, haloba, hajde, kaže, razgulimo. Rečeno ti je kada ideš kući, kaže. Sad kad čekaj, nema se šta čekat. I evo dobio sam informaciju da idem dalje i to je to. Slušaj, čao, čao. Oprosti na malo je smijeti, evo imao sam poziv, kao što ste vidjeli da zvoni telefon, nema potrebe da vam puštam razgovor. Razgovor je između mene i NN lica, nebitno, uglavnom idemo, vozimo dalje, jer ova se roba stvarno ne može natovariti, nema, znači ne postoji mogućnost da se natovari nikako, jer ove palete imate priliku da vidite kako izgledaju, sad bi oni nešto da tumbaju, da stave tu robu dole, ovu gore, znači to je nemoguće, jer sve će mi se onda palete izvrnuti i ja sam onda da izvinete u klincu, razumijete, mislim, stvarno nema svrhe ovo, oni Slovenci stvarno nisu jedani ljudi pri čistoj pameti. Znači, njemu je lakše metar u guzicu nego cenat umozak izgleda, da izvinite, pravo da vam kažem. Ništa, evo sad ja idem, vozim dalje, malo sam se iznervirao, pravo da vam kažem, hodam dva put, idem tamo ispred firme, ljudi mi kaže, mamak, slobodan se kući, idi, nema utovara, ništa, lično direktor mi došao i rekao, eto, trebao sam snimati. Što nisam snimao? Eto, ne znam, stvarno. Katastrofa. Nastavit ću ovaj video sutra, mislim, ovaj ću objaviti, pa će biti nastavak ovog videa. Uglavnom, htio sam samo da se nadovežem vezano za video što smo objavili pretprošli onaj, vezano za autobus. Stvarno, hvala vam na vašim komentarima i na vašim sugestijama. Iako ja znam da je autobus odgovoran posao za, imate putnike iza sebe, odgovorniji od ovog, ali znam da su nekad i putnici naporni. Znam, sve razumijem, ali eto, vidjet ćemo šta će biti od svega toga. Stand by, što se tiče polaganja, htio sam da polažem sad kad se vratim dole, ali izgleda da neću polagati. Čekam onaj, da mi se slegnu utisci neki, pa ću odlučiti, ali ima vremena, ako se odlučim da na polaganje, ima vremena dole da se onaj, da završim to, jer to ne traje puno, to je 4 časa. To vam je faktički 7 dana da završite. U stvari imam testove, moram položiti testove, pa 7 dana mora proći od potvrde. Ne znam, ja uglavnom može se završiti u 15 dana to sve, ali evo, ostavit ću malo onaj, kako se zove, da se malo slegnu utisci, pa da vidim ja još malo da razvagam tu situaciju, ako budem polagao. Nije mi kasno ni položiti, ne žuri mi se ekipa, pravo da vam kažem, nije mi kasno ni položiti sljedeći mjesec i tamo onaj mjesec, jer svakako ne mislim još da se bavim tim poslom, nego sam samo htio možda, eto, da položim, da imam vozačku, pa vidjet ću šta će biti i kako će biti od svega toga.
ja sad nastavljam put, ide prema Mariboru, čekam gore, veliki pozdrav za mog Jasmina, on će se poznati. 4 sata je, daj Bože da dođem do 10 sati do Maribora, pravo da vam kažem, toliko imam još sati za voziti, 6 sati okruglo, a 7-8 sati imam do, ne znam da li mogu i doći do Maribora, pravo da vam kažem, evo. Imam 7 sati do Ljubljane, a Maribor Ljubljana je, ja mislim, oko sat vremena, pravo da vam kažem, ne znam, ako uspijem da stignem, dobro jest, ako ne uspijem, nikom ništa, ali evo nadam se da ću se, da ću uspjeti pa da se bar vidimo i da se malo upoznamo, ja i Jasmin. Ganjamo se, ima vremena, ali evo, konačno je došlo vrijeme da se vidim s čovjekom, ali izgleda da neću stići. Ali ako stignem, obavijest ću vas naravno u sljedećem videu koji će biti i koji ćemo snimati. Eto, to će biti to sad za sad što se tiče, znači ide update videa sljedeći, šta se desilo s robom, kako je bilo i šta su na kraju odlučili. Evo, dobio sam upravo poruku, da vidimo samo što kažu, pa ne moram ni pravo to da vidim. Evo, kaže, sve ok, prihvata Slovenac, da ne tovarimo, idemo dalje sretno. Eto, to je to. To je to. Evo, Jasmin upravo piše kako ide burke. Upravo te bura spominjem u videu. Evo, tek sam krenuo, brate moj. Imam do tebe neki 6 sati. Ako uspijem doći, brate moj, jer sad su mi malo poremetili ovo sve, planirao sam u dva da krenem, evo vidiš kad sam krenuo. Malo su me odugovlačili sa utovarom, na kraju nisam utovario i evo krenuo sam tek sad. Brate, javću ti ja ako uspijem stići. U stvari, bit ću ja negdje blizu Maribora ako ne uspijem doći na veliki parking, onaj Petrol u Mariboru. Eto, čuli ste i tu poruku što sam snimio Jasminu. Daj Mercedesa što se zalijepio. Ja sad ovako malo prikočiti. Nek prestiže ako će. Šta se lijepi čudno, ovaj, gledajte, on je meni Lego na karambolu. Lego, čovjek. Ovako smanjiš 86 i onda lova te presti. Hvala vam evo što ste odgledali ovaj video. Nadam se da će vam se video svidjeti koliko toliko. I to je to. Mi se vidimo u drugom videu. Do tada ugodan ostatak ovog predivnog i pretoplog dana. 37 stepeni je, ljudi, znači gori zemlja, gori. Svako dobro i samo miške, samo pozitiva. Ćao!